Pozdrav youtuberi, Mirko Pirko, ovdje je nas ponovo Mortal Kombat 4. Danas ćemo da radimo ovako. Radit ćemo special moves, znači specijalne pokrete sa svim igračima. I šta je da počnemo? Evo ovako, Kai ima ovo, znači ovaj Kai. Ima ovo. Ima... Ček, ima ovo. Ima ispalo ovo sranje i ima... Čekaj, kako beš ono? Je, i ima ovo zebancije, može ovako da radi ovo, kao vrti se, pošto on iz Brazila, valjda, znaš, kao Brazilci imaju neke finte. I može ovako dum, da ga udara u stomak i da ga udara u facu. Jaha, okej. Okay. Da ga vratimo, ima još jedno, kako rešimo? Dobro, ima nož. Je, ima i ovo, to se. Znači... Kad poveže, znači down. I to, eto, to je to, i ima i ovo. Ok, ništa, idemo dalje. Evo nas, sad smo sa Jarek. Šta on ima, nemam pomenuo. Znači, može baci ovo sranje. I može ovo, znači... Pošite dva. Je, ima ovo. Znači, ovaj kao zemljotres. I ima i ovo isto. Je, ovo, znači ovako. Ide gore pa dole. Znači, to je to. Ok, idemo dalje. Sad smo sa Jax. Ok, Jax znači ima... Ok, imamo oružje. Koji svi. Čekaj kako... Znači, Jax ima ovo. Jej, Jax ima i ovo. I... Je, i Jax ima ovo isto. Ovo je dobro, ovo mi se sviđa. To je to od njega. Sad ćemo sa Johnny Cage. Ok, Johnny Cage ima ovo. I ima i ovo. Ima i ovo. Baci znači ovo zebancije ovako zeleno. To je to. Ja mislim. Ima ovo. Kad uvati, ovo prebaci vamo. Je. Znači ima... Otiš mi Kudora, to je to. Je, ima još ovo najbolje što sam zaboravio. Ima i ovo. Kako veš? Ima i ovo, je. To je to za Johnny Cage, idemo dalje. Uuu, evo nas sa Skorpion. Sa njim znam sve, tako da. Ok, znači ima ovo, znači... Ima ovo, znači baci ovo. Baci spear, ima flames. I ima i ovo isto. Uvati ga vazduh. I evo ga, imamo s ovo oružje njegovo. I možda radi ovako, da se vrti u krug. Kao što vidite, ovo isto super izgleda. I ima ovo, znači da se veče, i ima ovu bada ovako, čekaj, kako bi rešao? Ima ovu bada, znači to je to. Evo nas sada je sa Raiden. Znači Raiden može teleport. Možda ispali ovo sranje, može... Aj baba je, ili segedek tek tec. Kako oružje? I oružje... Evo ga, oružje. Znači ovako, zalepi ga za ekran. I ovo dozvoli da ga pokupi, i pokupi ga dozgo. To je to. Ok, evo nas sad Sonja. Ima šta Sonja ima? E, ima ovo isto, ovo nije loše. Znači ovako. Ima šta da ispali. Je, može da ispali ovo. I onda ima i ovo. Da uvati ga ovako, znači. Ovo isto dobro. I ima i ovo. Ovo je super. I ima ovo kako uvati ovako, otkine glavu. Ovo baš zajebano. I ima ovo isto. Ovo zvuči kao muško. Znači, to je to. To je to od Sonje. Ok, idemo dalje. Evo ga, sad smo sa Liu Kang. Znači, Liu Kang ima ovo. I onda ima pritisne se ovaj kao low kick. I pusti se i onda ima ovaj bicycle kick. Ispali dole. Ispali gore, ovo isto može u vazduhu. I... To je to za Liu Kang, znači nema ništa specijalno. Ništa, idemo dalje. Uuu, došli smo do Sub-Zero, ovo je moj favorit, znači sa njim znam sve. Evo ga, znači Tope Kiero. Zaledi. I ovaj nestane, nemam pojma zašto. I to nestane čovjek, okej. Znači to, slide. Oružje, znači oružje može ovako da ga potkači, da ga spuca poštenski, da ga zakuje i da ga zaledi.
i opet da nestane. To je to sa Sub-Zero. Ništa, idemo dalje. Evo nas sad youtuberica Fujin. Fujin, znači, šta on ima? E, ima ovo. Fujin ima ovo kao neki tornado. Ovo isto dobro. Fujin ima isto i ovo. Ovo mi se isto sviđa, lepo je. Lepo izgleda kako radi. Ovo je tornado, sam već pokazao. Znači, tornado može ovako da piči. Dok ovo se ne prođe igraču. I Fujin ima isto ovo, kao podigne ga sa tornado. I onda ga dolazi spuca ovako i aperka. Evo ovo je njegovo oružje. Znači može puca ovako da se odbija od ozgo. Može direktno da puca. Može isto dole da puca. To je to. To je to od Fujina youtuber, idemo dalje. Evo ga, došli smo do Shinnok. Sad ne znam šta on ima, znači ima ovo, kad ga uvati. Skrši ga svog. To je to od Fujina, on nema nekakve specijalne moves, pošto on može da kopira druge igrače. Evo viš, ima oružje. Potkači ovako ko Sub-Zero i ubada ovako, ništa specijalno. Evo vidite, Sub-Zero sam sad. Evo viš, znači samo kopira, baš ništa specijalno. Zato sam njega stavio da ga tučem, zašto me gleda. Ništa, idemo dalje. Evo ga Reiko, ovaj Reiko mi se isto sviđa, igra dobro. Ok, znači on ima ovo. Ovo. Treba pod pokupi ga ovako dum to. I baca ove zebancije. Ne znam da ima ono. I njegovo oružje isto. Evo ga. To je to. Došli smo do Quanchi. Quanchi ima ovo, ja mislim. Ovo mi isto super je pokret, ovo stvarno. Ima ovo nešto. Ne znam šta je ovo, baš nešto glupo. I... kako ispale ono... E, baci ovu... kosursku glavu. I ima ovo isto, znači u vazduhu ovako. Znači to je to. Nome koke! I evo, ovo je njegov oružje, znači. Evo. Nije loš neki buzdova, neko sranje. Počisti ga od ozdo. Potegne ga tamo. Ispuca ga od ozgo i to je to. I evo ga. Ništa, idemo dalje. Došli smo do Tanja. Ne znam što ona ima uopšte. Evo oružje njeno, znači njeno oružje je bumerang. Znači baci ono i vrati se, vidite. Ovo isto nije loše. I ima ovo sranje, ne znam njega. Ovo isto nije loše. I evo ispali ovo sranje neko. Ovo je baš dobro. Ja mislim imaš jedan pokret. Kako ono biješ? E, ovo. I ima ovo isto. To je to od Tanje, ništa. Idemo dalje. Evo ga, došli smo do Reptile. Evo, Reptile ima, znači ovo baci kao ovaj kiselinu na tebe. I ima ovo isto. I ima ovo. Ovo baš tako izgleda, okej. I može da nestane, evo. To. I da se vrne. To je to youtuberi od Reptile, idemo dalje. I to je to youtuberi, stvarno nema više, znači Reptile je bio zadnji, sve smo ih uradili. Nadam se da vam se svidio ovaj klip youtuber, ako jeste dajte neki lajkić, ako ste novi subscribeujte, bit će još klipova ovakija. Ali sa Mortal Kombat 9, sa Mortal Kombat X isto imam i to, znači sa njima će isto rad ovako ove zebancije. I do sljedećeg klipa youtuberi, veliki pozdrav!